U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Dragi moji, motivisan nekim okolnostima, želim da porazgovaram s vama o dve realnosti. Prva realnost je strah, a druga realnost je racionalizacija. Dakle, mi smo uplašeni. Dobro je, pali smo, jel? Upali smo i realnosti i više ili manje imamo riznicu straha u svom životu. Ali, nije to problem. Problem je što se mi ne borimo protiv toga. Što bi rekao Emerson, uradi ono čega se plašiš. Zašto, dragi moji? Pa zato što ćeš time videti da u stvari nemaš razloga da se plašiš. Naš narod kaže u strahu su velike oči. Dragi moji, upravo to jeste definicija naše paralisanosti. Shvatate, mi smo paralisani. Zato što dajemo veći kredit strahu i nečastivom ili kome god, nego što on zapravo ima i što on zapravo jeste. A život je jednostavan. Ljubav je jednostavna. Ljubav izgoni strah, reče apostol Jovan u svojoj poslanici. Shvatate? E, ali kako to da uradimo ako mi ne odlučimo da napravimo fajt sa strahom, nego odlučujemo da zakamufliramo strah, da ga racionalizujemo. I onda, umjesto da otvorimo tu ranu da ona zaraste, mi je prikrivamo i ona gnoji. I posle nekog vremena postaje gangrena. Što bi rekao naš Ivo Andrić, rana koja se krije teško teško i sporo zarasta. Shvatate? Zato apostol jako kaže, ispovedajte se jedni drugima. Razumete, današnji, da kažemo, medicinski radnici, odnosno psihoterapeuti, su došli do zaključka da je 75% od rešenja bilo kog problema verbalizacija. A verbalizacija upravo jeste iskorak. E sad, znači ako to znamo, da strah pre svega nije takav kakav nam se čini, tako wow, strašan, i drugo, da nema potrebe da ga racionalizujemo, već da se borimo, dolazimo do jednog i isključivog zaključka. Vama, hrišćanima, govorim. Da li je logično i mudro da u svakoj borbi imamo dobrog saveznika? Naša borba, o kojoj apostol Pavle govori, da nije od ovoga sveta, pogledajte tamo u Efesima poslanica, 6. glava, pa to vam je negde od 10. do 12. stiha. Ako mi to shvatimo i ako razumemo da naša borba nije samo od ovoga sveta, se ne bi bilo dobro, logično, da imamo Boga na svojoj strani? Zar ne bi bilo logično? I onda postavljamo pitanje, zašto se ne pričestimo? Zašto se ne pričešćujemo? Zašto se bojimo? Čega se bojimo? Koga se bojimo? Da li se bojimo Hrista koji je došao, i to nije došao u carsku palatu, nego u prljavu pećinu, u pećinu koja je gadna i smrdljiva? Nemojte verovati baroknim priskazima zanesenog magarca, ovce koja peva i jagnjeta koja diriguje. Ne, to je bila mračna špilja, užasna i gadna. I tu je naš spasitelj došao. Tu su mu se mudraci poklonili. Tu su ga prvi pastiri posvedočili. Pastiri koji su bili nečisti. Shvatate? Jer da bi se očistili, moraju da ritualno se očiste, pa onda se vraćaju u okolo ili zidinu ili šta god po jevrejskom zakoniku. To je prva, druga, treća, četvrta, peta Mojsijeva. Sa akcentom na kraj druge, treću i petu knjigu. Shvatate? Znači, to je pokazanje jedno po sebi. I jedan kuraž svima nama. Da zaista poverimo svoje uši, jer Hristos je rekao, ko ima u uši da čuje, neka čuje. Shvatate? A on kaže, sa strahom Božijim, verom, nadom i ljubavlju pristupite. To kaže vladika, odnosno, kako bih rekao, sveštenik. Razumete? To su Hristove reči. Hristove reči gde on kaže, hodite k meni natovareni
i ja ću vas odmoriti, jer breme je moje lako i jaram je moj blag. A on to čini iz ljubavi. Iz ljubavi je došao u ovaj svet, u tu mračnu pećinu. Ljubav nam je dao kao recept. Jer ljubav izgoni strah, što kaže Jovan Bogoslov u svojoj poslanici, prvoj, četvrta glava. Treći stih, meni se čini, ili četvrti. Pročitajte ceo tu i bit će vrlo, vrlo veliki nauk svima vama. Ali ono što je bitnije jeste da počnete da čitate. Zato vam ja ovo dajem kao poklon. Ja vam šaljem, molim vas, pošaljite mi svoju adresu dole, svoje generalije na mail, ja ću vam poslati. Shvatate? Znači, vidite podršku, nađite podršku, nađite saveznika i jednostavno, pre svega, počnite borbu. A počet ćete tako što ćete početi da slušate i što ćete nedeljom čuti Hrista koji zove. Prvi korak. Drugi korak. Pristupit ćete, pobedit ćete svoj strah radošću dela. Pričestit ćete se. U ovom ili onom stanju, pričestit ćete se. I onda ćete te nedelje, do sledeće nedelje, videti kvalitativne promene u svom životu. Jer hrišćanstvo nije fairy tale, nego vrlo realno, sa vrlo egzistencijalnim implikacijama, koje čekaju da vi čujete, da se vi odazovete, da vi budete spremni da posvedočite ne samo mogućnost, ne samo izvodljivost, nego lepotu tog života, života u punoći, kada je Hristos tu, kada ga vi imate u sebi, kada vi razumete Pavla koji kaže ne živim više ja, nego živi Hristos u meni. I onda nema više potrebe za racionalizacijama. Više nećete ublaživati sebi strah ili promašaj. Otkrićete svoju ranu i ona će zaceliti. Zato što smo ranom njegovom mi isceljeni. Što bi rekao ovaj prorok Isaija u 53.5. Razumete me? Ranom njegovom mi se isceli smo. Shvatate? Znači, pali smo jer smo padu bili skloni, što bi rekao Miljković. Dakle, no big deal, svi grešimo, svi smo nedostojni. Ali ajde da vidimo od toj smeše užasa da napravimo jednu celovitost, jedno ucelovljenje. Pristupimo Hristu jer On to može. On to može, ali On to neće da nam nametne. Zato mi moramo da kažemo, zato mi kažemo amin, zato crkva govori amin. Slažemo se, da, zaista, učestvujemo. Shvatate, crkva je veoma bitna, Laos, Mirjani, vrlo bitni. To je dinamizam. Znači, budite deo tog dinamizma. Čujte liturgiju, počnite da je slušate. Tim slušanjem učestvujte. Shvatate. I onda shvatite jedne segmente i onda razumite tu enormnu ljubav Božiju koji je došao zbog nas. Što bi rekao, evo vi, ljubitelji, milenijumski pravednici, što bi rekao, Atanasije Veliki, jel četvrti vek, jel osnijač monaštva, aha, šta je rekao? Rekao je, Bog je postao čovek, ne bili čovek, postao Bog. A na koji način mislite da je to moguće ukoliko nemate Hrista u svom životu? Da li me razumete? Znači, samo se pričestite, prevladajte taj strah. Budite malo jaki i hrabri. Vidite to. Pristupite jedne nedelje. Vidite šta će da se desi. To je Hristos. To je ljubav. Ta ljubav se vama daje. I vi je uzimate, i vi je živite, i vi je svedočite. Ili ne? Ako ne, postajete milenijumski pravednici koji kao da se pumpaju botoksom jer nema nikakvih emocija na tom licu. Shvatate, nema radosti, nema ničega, ima samo slovo zakona. E, zbog tog istog slova zakona, dragi moji, su Hrista razapeli. Zbog tog istog slova zakona su mu pljunuli u lice. Zbog tog istog slova zakona njegova majka je krvarila pod krstom gledajući kako iz rana njenog jedinca teče krv. Zbog tog slova zakona i zbog idiotizma gdje su ljudi mislili da Boga zaštite, da Bogu je potrebno da se štite. I to je idiotizam koji je jednostavno nama svojstven.
Shvatate, nisu samo to bad guys, fariseji ili ne znam ja šta. Ne, to je apostol Petar uradio. Jel, kad je povukao u Gecimanijskom vrtu nož na sluge da odbrani Hrista. Hristos mu kaže, čekaj, brate. Ne kažemo bukvalno ovako, ja malo vršim kontekstualizaciju. Kaže mu, čekaj, zar ne misliš da ja sad u ovom trenutku mogu da od oca izmolim 12 legiona anđela? Ali ne, dobro je i treba da bude tako. Ne uzimaju oni meni život, ja ih dajem. Shvatate koja je to enormna ljubav, koju apostol Petar ne može da razume sad. Ne možemo niko da razume. Nije ni potrebno da se razume. Ne želi Bog ili Hristos naše elaboracije njega ili šta god. Nešto što mi jednostavno ne možemo shvatiti. On želi nas. Što bi rekao apostol Pavle, ne želim vaše nego vas. Hristos je došao zbog čoveka. Cjelovitog, ne zbog njegovog intelekta. Nego zbog njegovog jastva, njegovog bića. On je došao zbog ljubavi. Da trunčicu tu ljubavi poseje nama kao ideju da je moguće. I onda kada ostvarimo to kao imperativ, da je svedočimo. Jer kaže, idite i načinite sve narode mojim učenicima, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih da drže sve što sam vam naložio. I evo, ja sam sa vama u sve dane do svršetka sveta i veka. Amin. Znači, on je tu i on zove. Dakle, molim vas, dragi moji, stisnite petlju, budite hrabri, Pričestite se i onda svedočite. Ne samo da je moguće, nego da je dobro i da je radost u vašem životu napokon. Molim vas, jer to jeste misija nas, hrišćana, da unesemo radost i svetlost svetu. Jer Hristos nam je rekao, ne stavlja se sveća pod sto, nego na sto. Hristos je rekao da smo mi ta sveća, da smo mi ta so i ta svetlost. Dragi moji, skupite hrabrosti, pričesti se. Bog vas blagoslovio.